čisto sam to. Znači, sam dobio ili nisam bio? Dom je ovaj Jedi. Jedan Jedi, brane. Neće svi! A ovo sam njegova majka to ispravila i svaka čast. Ne može svako. Evo ovdje. Skromno, ovo je skromnost. Evo imamo ovdje i biciklo. Evo se mi spavio u kući. Ali skromno ja živim, znaš. Ovdje vežbaš, ovdje je neka sprava. Evo, ovo je biciklo, ono, što ja vozim, ono, i svi se čude i svi se ljubomorni na mene. A neki koji imaju kola, ljubomorni na mene što imam biciklo. Pa kako sad to? Nešto mi je nelogično to, a? Pa, nelogično. Ne znam šta je neke, šta je ljubomorni na mene što sam takav kakav jesam ili ne znam šta. Ne znam šta, oni imaju svi bicikle, ali neki odroše tamo ispred mene i gledaju u mene i moj bicikl. A ne znam, čudno je to. Odakle ti imaš? Robio sam. A